Čije bre pare oni troše? Šta je bre ovo? Čije se pare to razbacuju? Razbacuju se pare građana Srbije. I to mora da prestane bre. Znači mora da prestane ova politička javna kuća. Mora da prestane ovaj politički teror. Mora da prestane i da se vrate osnovna načela demokratije za koju se pozivamo da smo takvo društvo. U sred raspisanih izbora za gradsku skupštinu, posle 15 dana ili ne znam koliko tako beše, su raspisali lokalne izbore da bi kao učinili opoziciji. Koga bre lažete vi ljudi? Da ne postoje laži, da li bi oni imali o čemu da pričaju? Pošto oni samo laži izgovaraju, za njih ne postoji više ništa. Oni su se izgubili u obmanama naroda i u obmanama svih. Znači, ovo je neverovatno. Znači, ti sad staneš i kažeš, čekajte, stvarno, jel vi vidite šta radite? Mislim, bio si svedok da su nam uzimali overitelje, znači zakazano overitelje, zakazano sve. Evo da pozdravimo sve overitelje iz opštinskih uprava i da pozdravimo sve notare. Samo da znate, sve dokumente čuvamo, sve što ste uradili čuvamo i svi će biti procesuirani. Ovo nije pretnja, ovo je obećanje. Znači, postoji zakon i zakon važi za sve. Ne može zakon da se primenjuje selektivno. Na tebe se primenjuje na jedan način, na mene se primenjuje na drugi način, jer to onda nije zakon, to je diskriminacija. Ne može nama da bude odbijena lista u Novom Sadu zato što je neka budala stavio 21. na listu samo njemu poznatih razloga, osim ako nije namerno. Ja ne znam uopšte kako da objasnim takve postupke. Ali ne može ta lista da bude odbijena, da bude prihvaćeno 17 drugih listova SNS-a, lista SNS-a koje su imali isti taj odnos. Šta je neko sada poremetio? Šta sad neko ne daje pravo ženama zato što je stavljen jedan više? Žene nisu zastupljene 40%, nego 38,6%. A na ostalih 17 lista gde je isti takav odnos, te su liste prihvaćene. Ne mogu nama da se ne prihvataju liste jer mi nemamo moć da se pojavimo po medijima N1, Nove i tako dalje. Ne mogu. Mi ne možemo se pojaviti više nigde. Mi trebamo da molimo za gostovanje. Nećemo da molimo mi ni za šta. Ne moramo da se pojavljujemo nigde. Narod zna. I ti koji znaju, znaće šta trebaju da urade. I još jednom da im ponovim obećanje, doći će vreme kada će svima biti žao zbog svog nečasnog ponašanja. Doći će vreme procesuiranja kada ćemo pozvati i reći, a zašto ste ovo radili? Pa kaže, naredili su nam. Pa to što su vam naredili, a vi poslušali nešto što je mimo zakona, ne opravdava nikog. Isto kao što ne opravdava onog nemačkog vojnika koji je radio na ventilu za puštanje gasa u gasnim komorama. I njemu su isto samo naredili. Nije on to radio jer je on to voleo da radi. Ma ne, on je samo poštovao naređenje. Poštovanje naređenja neispravnih je zločin. Poštovanje naređenja koja nisu po zakonu je kršenje zakona. Svako kršenje zakona treba da bude sankcionisano. Onoga momenta kada više ne bude bilo zaštićenih. Tog momenta će ovaj narod da progleda i tog momenta će početi da se živi mnogo drugačije. Da li ćemo biti bogatiji? Nećemo. Ali ćemo biti zadovoljniji jer znamo da ako neko napravi neku grešku prema vama, da mu neće pasti na pamet da je opet pravi, osim ako nije mazohista, pa uživa u kažnjavanju.